Jel može? Može. Ajde, ako može. Ajde, Astrenimo. evo da krenemo ovako neformalno, pošto je podcast broj 30. Eto i mi slavimo neki jubilej, mali. Tako da baš smo sad pričali ovako i u neformalnom razgovoru. Toliko ima stvari da se ispriča da ne znamo prosto odakle da krenemo. Tako da ćemo logično krenuti od sredine. Jel tako? Šalim se. Odigrano je četvrto kolo u našoj ligi, odma već, hajde da kažemo i danas, pošto se ovo snima, jel tako, sa danom zakašnjenja, danas i sutra se igraju nove utakmice, novog petog kola u Banka Poštanska Štedionica Superligi, a takođe imamo i naše ekipe koje nastupaju u međunarodnim takmičenjima. Tako da ajde evo da krenemo sad malo, eto što se kaže ozbiljno, da prokomentarišemo šta se desilo ovog vikenda u Banka Poštanska Štedionica Superligi za odbojkašice i odbojkaše. Evo, ajde Jaglija, već lista tu neku statistiku, šta je na tebe? Ajmo od muškaraca. Ajde, šta ti je ostavilo najveći utisak, da? Da, od muškaraca negde sve je krenulo onim čudesnim preokretom Miška Radišića i njegovih malo mlađih drugara koji su savladali Karađorđe 3-2, iako je Karađorđe imalo veliku prednost od 2-0 u setovima i mislim da je to jedna jako, jako bitna pobeda za jedinstvo i jedan težak poraz za Karađorđe. Kad sam već kod te utakmice, ajde odmah da kažem da je Karađorđe umeđu vremenu angažovalo na poziciji dizača Šorma za iskusnog dizača, momka koji ima, ako se ne varam, papire Bosne i Hercegovine, Luka Šormaz. I imaju, ja mislim, još jedno pojačanje na prijemu servisa, ali ja iskreno budem nisam zapamtio kome je reč, međutim, Topola, odnosno Karađorđe, pod hitno mora da ojača svoj sastav i bez naročito, eto, sa Šormazom, mislim da će dosta dobiti, ne znam u kakvoj formi, ali definitivno tu su bili onako najtanji i pod hitno, kažem, mora Karađorđe da počne da pobeđuje neke utakmice, jer ako im odmaknu najbliži rivali, a evo sada Jedinstvo i Stare Pazove za dve pobede u toj nekoj borbi kasnije za opstanak, treba još jednom podsjetiti i stalno to treba podsjećati, nema više baraža, dva poslednje plasirana ispadaju i biće jako teško u drugom delu sezone stizati neke zaostatke od dve i tri pobede ili dva i tri poraza više. Tako da je to bio jako bitan meč. Ajde, ja ću na brzinu probati da preletim ovo ostalo. Spartak i Partizan, pobeda Partizana protiv Spartaka opet, kao što su dobili u kupu, istim rezultatom dobili su istog rivala, samo što je ovaj meč naravno odigran u ligu. Šta znam, Partizan bez Novice Bjelice, bez vašeg prošlonedeljnog gosta Milije Mrdaka, pa su u prvom setu, na kraju prvog seta, ostali i bez Šveđanina Gruveusa. Razgovarao sam sa Bokijem Janićem, nagazio je na loptu krajem prvog seta, ali na sreću nije ozbiljnija povreda u pitanju i praktično, to sam negde i napisao, igrao je Partizan sa igračima rođenim u 21. veku, dakle svi igrači bili su 2000-to i mlađi, osim libera Kapura, tako da taj Partizanov vrtić je eto pobedio sa 3-1, stvarno su odigrali klinci veoma, veoma dobru, kvalitetnu odbojku i zasluženo su pobedili, to je velika pobeda Partizana. Radnički Kragujevac, Novi Sad, Maneks 3-0, pričao sam i sa Aleksom Brđovićem, pohvalio igru svojih momaka, mislim da nije ni on sam očekivao jednu tako laku pobedu, očekivao je mnogo jači otpor Novog Sada, pohvalio je, što kažu, među nama igru Davida Kovača i stvarno je lepo videti i Davida u takvom izdanju, naravno, to je u nekom našem neformalnom razgovoru, pa ću ja sad to da zloupotrebim. Što se tiče najprijatnijeg, najvećeg iznenađenja, to je svakako pobeda Takova protiv Crvene zvezde, drugi uzastopni težak poraz Crvene zvezde, moram to da kažem, sigurno da je kriza u ekipi Crvene zvezde, bez obzira na, kažem, samo dva poraza, ali to su
dve utakmice od kojih je Zvezda očekivala pobede, nisu to derbi s, ne znam, s Vojvodinom i, ne znam, s Partizanom, već mečevi protiv Mladog Radnika kod kuće, pravo za Mladi Radnik, za sve što su radili do sada, ali ipak je Mladi Radnik i u tom meču bio outsider. I sad meč u Gornjem Milanovcu, fenomenalna partija, Lazara Bruneta, ja mislim da imaju zlatnu koku odbojkaši Takova kada su doveli Kubanca. Iskusni Gavrilović odigrao je ono što kažu koliko je mogao, odigrao je vrhunski. Enes Duštinac takođe pokazao zašto je nekada bio jedan od boljih srednjaka u našoj ligi, a evo, boga mi, i na ovom meču je sa 14 poena u potpunosti razoružao, čega 6 blokova, tako da u potpunosti je zaustavio napade i Marinovića i Nikolića i Skakića. Zvezda 17 puta izblokirana, ne pamtim da je neko ovako nadvisio Zvezdu u bloku, 17 blokova, Takova, 8 Crvene Zvezde i mislim da je upaljeno crveno svetlo za alarm. Dosta loših karika u igri Crvene Zvezde, moramo da budemo iskreni da kažemo da su ispod svakog nivoa i dizač iz Venecuele i primački par Marinović, Skakić, tako da vidjet ćemo u nastavku sezone kako će sve to izgledati u Crvenoj Zvezdi. Pred njima su, mogu slobodno reći, teški dani, jer počinju im je evropske obaveze, tako da im sigurno neće biti ni malo lako. I da još proletimo, derbi Mladi Radnik Vojvodina, bravo za Vojvodinu, velika pobjeda, nikako nije bilo lako, pogotovo posle valjda prvog osvojenog seta Mladog Radnika, je li tako? Negde i na krilima te osvojene titule za najboljeg igrača meseca Andrej Tupči nastavio po starom. Međutim, čini mi se da je Vojvodina u tom prvom setu načinila veliki, veliki broj grešaka i posle kada je malo stabilizovala igru, Voša je došla na svoje i ostvarila bitnu pobedu. I nisam očekivao juče da Ribnica tako lako dobije Spartaka, ali svaka čast Kraljevčanima, oni su sa, mogu slobodno reći, probuđenim Mladenom Bojovićem. Mislim da tek sada se zahuktava Mlađa Bojović i da će tek sada rivalima Ribnice biti teško. Pored sjajnih srednjaka Stefanovića, Gajovića, pored uvek lucidnog Ivana Todorovića, mislim da će biti sve teže i teže rivalima Ribnice u nastavku sezone. Eto, ja preletim preko ove muške lige. Rile, ako ima šta da doda. Ja samo da pratio sam baš meč Mladog Radnika i Vojvodine. Baš zbog toga smo komentarisali zapravo da je Tupči imao jedan sjajan mesec na startu šampionata. Eto, nego smo i očekivali da on bude tu i dalje glavni igrač. Što se tiče Mladog Radnika, jel, mali su tu problemi na prijemu, barem vidim da Vanja Jeremić ne igra već, mislim, drugu utakmicu. Oni će sigurno dobiti opet neku novu dimenziju kada se on potpunosti vrati na teren. Što se tiče Vojvodine, eto, posle onih 2-1, čak je malo krenulo loše u tom četvrtom. Čini mi se da je bilo 7-2, recimo, ili 8-3, na primjer, je bilo za Mladi Radnik, ali su lagano uspevali igrači Vojvodine da se vrate, eto, i u toj samoj završnici, da završe posao, što jeste velika stvar, eto, posle te utakmice koju su igrali, da kažem, ranije, taj meč petog kola protiv Ribnice. Na tom meču sam bio, eto, Ribnica me zaista nije oduševila na tom meču, ali na kraju ipak, kažem, Vojvodina onako dobio neku svoju dimenziju i mislim da su jako, jako puno dobili sa dolaskom Petra Kasmanovića. Zaista se vidi ta jedna neverovatna snaga njegova i taj kvalitet na mreži koji doprinosi zapravo ne samo ni na mreži, prosto vidi se da on apsolutno zna šta radi na terenu, tako da to je treća vezana pobjeda Vojvodine. A što se tiče stvarno tog meča, eto, nismo mogli da očekujemo da će Ribnica tako lako izaći na kraj sa Spartakom. Ipak, eto, Spartak sam gledao to sa Vojvodinom u kupu. To je bilo je na nož, bilo je na jednu loptu, ali prosto čini se da Spartaku je malo to nešto nedostaje, da čak i tu uradi nešto više, a ovo u Kraljevu, eto, šta se desilo, nemam neko objašnjenje. Ništa što se tiče žena, eto, mislim, negde smo i proglasili taj meč jedinstva i Crvene Zvezde, jel da, kao, ajde kažemo, meč kola.
svi su mečevi igrani tu u subotu. Eto, mislim da je Pazova onako ponovo pokazala da negde start sezone pripada njoj apsolutno, tako je bilo i prošle, sjajno je gurala Pazova i to je negde poznato da, što se kaže, da to Caković sve namesti da bude onako pod konac pred sam start prvenstva. Dakle, pobjeda 3-1, sjajna partija, pre svega Isidore Kockarević, dakle, 25 poena, čini mi se, naravno, Branka Tica, Tamara Miljević. Onako, čini se da Pazova, da je baš onako nameštena kako treba. Onako, po nekom njihovom stilu i onome što zapravo očekujemo od stare Pazove. Eto, mene raduje što se tiče samo te ekipe, eto što je ona godinu dana, tako da kažemo, ili ajde, zapravo pola godine starija, odnosno iskusnija, toliko i bit će i više u odnosu na onaj kraj prošle sezone, tako da od Pazove očekujem zaista, zaista mnogo ove sezone. Ten Tinđija, to je Jaglija, pratili smo taj rezultat negde onako kroz sve naše obaveze koje smo imali što se tiče posla, ali eto, opet je Tent, odnosno opet je Inđija uspela da prokocka mnogo toga, dakle dobila je prvi set, onda u drugom je imala veliku, veliku prednost, sad ću da pronađem samo sekundu. Zapravo, da, pred sam kraj je dobila veliku prednost, 23-20 je bilo za Inđiju i imala je čak i set loptu na 24-23, ali eto, uspjeli su da prokockaju i tako nešto. Tako da, eto, Tent je došao do te pobjede, kada je zaista teško mukom, a evo kasnije kada je Inđija izgubila taj set, mislim da je tu psihologija odradila najveći deo posla, jer ipak su bile jako, jako blizu u vođstvu od 2-0, koje malo ko je mogao da očekuje pred ovaj meč. Tako da, eto, Tent, pobjeda 3-1. Ubu, omladinac, negde očekivana lagana pobjeda Uba, i eto, čini se da i oni dolaze nakon neki svoj očekivani nivo. Biće interesantno u sljedećem kolu, eto, o tome ćemo nešto kasnije i sa našim novim sagovornicima. Dakle, Partizan Batajnica, odnosno Batajnice Partizan, eto, i to je očekivana pobjeda Partizana 3-1, čini se jako, jako važna u ovom trenutku, zapravo to je prva pobjeda Partizana, eto, posle tri poraza i eto, posle zapravo tri teška protivnika, jedan, što se kaže, po njihovoj meri koji je morao da se pobedi negde, tako da, eto, i Partizan se pokrenuo, Lajkovac protiv Mitrovice, ajde, i to je negde očekivano 3-0, kao i, eto, pobjeda Spartaka u Novom Sadu, zaista, čini se da ipak, onako, Novi Sad nije možda bio maksimalno spreman za sva iskušenja koja ga očekuju u ovoj Superligi, jer nadam se da ćemo u nekom narednih podcasta i razgovarati možda sa trenerom, da vidimo kakva je situacija, zapravo šta možemo da očekujemo od te ekipe, dakle sa Veskom Ivanovićem. Eto, pobjeda je tu Spartaka, koja je zaista jako važna posle onog, ajde da kažem, iznenađujućeg malo poraza za mene u Sremskoj Mitrovici. Jel imaš ti, Jaglija, dodaš neka zapažanja? Kratko ću, oduševljen sam bio igrom stare Pazove protiv Zvezde. Ja sam pričao na početku sezone ili pred početak sezone kako sam gledao onaj memorial Dragana Švakote ovde na Banjici i ta igra tada stare Pazove i ovo što sada prikazuju, to su ono što kažu nebo i zemlja. Na kraju krajeva je ovo Caković i poznat po tome da njegove ekipe igraju jako dobro kada tek onako sve krene i kada je, da kažemo, najvažnije. Iskoristila je stara Pazova, moramo i to reći, možda i blagi umor Crvene Zvezde i neko zadovoljstvo od važne evropske pobjede u Sloveniji. Pomalo mi je nelogično da se to igra nešto četvrtak, subota, pa sad Zvezda opet igra, odnosno večeras igra, pošto će se ovo emitovati utorak. Malo mi je to sve, i malo je reći zgusnut raspored, tri meča u koliko, pet dana, tako da želim svu sreću odbojkašicama Zvezde u revanšu, ali kažem, Jedinstvo iskoristilo svoju šansu i zasluženo dobilo, kažem, gledao sam taj meč.
Ub lagano, Tent koristi zaista povoljan raspored i u narednom kolu čini mi se da Tent igra sa Omladincem, tako da bi Tent do onih mečeva protiv pa i objektivno boljih ekipa mogao da dođe i bez poraza i vidjet ćemo ako to urade, svaka čast Tentu, onda su ispunili ogroman jedan cilj, a to je to da do mečeva protiv Uba, ne znam, Zvezde, Pazove, dođu sa nulom na kontu poraz. Novi Sad, Spartak, velika pobjeda Spartaka, sve čestitke Predragu Zucoviću i njegovoj ekipi, oni vredno već skupljaju bodove. E da, što se tiče Inđije, bit će mi sad zanimljivo kako će igrati Inđija one mečeve za koje uvek kažemo da Nikola Jevković zna da ih pripremi i u kojima njegova ekipa ipak traži pobede. Međutim, vidjet ćemo koliko će svi ovi porazi uticati na ekipu Inđije. Mi ipak gajimo te blage simpatije prema našem Niđi i prema ekipi Inđije i želimo im svu sreću u drugom delu sezone, a mislim da će im biti potrebna. Prokockali su evo prvu pravu šansu da dođu do boda ovde u Obrenovcu, pa vidjet ćemo kako će to izgledati u nastavku. Lajkovac dobio Srem, mislim da je u trećem setu samo bila veća borba i Partizan ostvario tu bitnu pobedu. Ja mislim da je AS Batajnica napravila preko 30 grešaka u četiri seta. Možda negde i od te silne želje Batajničanke su u Pinki, u Zemunskom igrale onako, možda i sa previše žara i te, možda su izgorele u toj prevelikoj želji protiv praktično komšinica, pošto je Partizan svoje mečeve igrao u Masteru, koji je na nekih, ne znam, 500 metara vazdušne linije od Pinkija. Tako da, eto, to je to što se tiče ženske lige. Negde je, naravno, utisak nedelje ili vikenda, pobeda Jedinstva i Stare Pazove. Da, samo da napomenemo, izvinjavam se, znači, Pazova je dobila najpre Lajkovac, tako? Pa zatim Zvezdu, sada naredni meč igra sa Ubom i posle toga gostuje Tentu, tako da to je onako četiri ozbiljna meča, četiri derbija zapravo za redom, je to što kaže, ako Pazova tu završi posao, to će biti već jedna preozbiljna stvar za čak i za već razmišljanje o nekom play-offu. Ajde sada da spomenemo eto jednu bitnu stvar koja se desila sad za vikend, a to je da smo ponovo, jel te, vratili nagradu za najboljeg, odnosno najkorisnijeg igrača meseca ili ti MVP-a. I eto, vas dvojica ste ovako prilično angažovani po tom pitanju. Znamo da je, eto, već to smo propratili i na našim društvenim mrežama, portalima i sajtovima. Ana Živojinović, dobitnik nagrade za oktobar. Andrej Tupči iz Mladog Radnika je najkorisniji odbojkaš u oktobru. Ajde, evo, mene zanima, pošto ste vi, eto, učestvovali, da, u tom, pa ajde da neću da kažem da ste najkorisniji članovi žirije, tako, ili ti najbitniji, da ne bismo umanjivali uticaj, jel tako, i ulogu drugih članova, ali eto, znamo da vi sabirate te neke poene, ajde, nećemo da ulazimo sad u tu tehniku odabira, ali evo, zanima me ko je tu još bio u potencijalnom izboru, oko koga su se tu lomila koplja i eto, kako vam izgleda sada taj posao, je li to ovako naporno ili je zanimljivo, koliko ima problema oko iznalaženja prave osobe. Ajde, da čujemo neke iskustva ovako iz prve ruke. Ne, mislim, daleko od toga da je lako, eto, mislim, zaista, ovaj mesec prvi se tako pogodio je, eto, posebno što se tiče ženske vertikale, dakle, četiri ekipe su imale tri pobede posle tri meča, tako da bilo je zaista dosta devojaka u opticaju, eto, neko je na kraju jednostavno morao da bude najbolji i to je zapravo, što kaže se, onako, ajde, tu je baš žiri imao uticaj što se tiče celokupnog od početka do samog kraja, jer ipak kažem, ne, mi možda se bavimo tom nekom vrstom matematike, ali u svakom slučaju žiri je tu
da se onako što se kaže dogovori i da to bude najpravičnije moguće. A što se tiče muškog dela, ja gledam. Pa vidi, ja sam prvo preponosan i presrećan što je ponovo ovaj vraćen izbor za igrača i igračicu meseca, negde to smatram ovaj mi nekom ličnom pobedom, forsirao sam, molio, klečao, ali dobro, svaka čast i generalnom sekretaru Odbojkaškog saveza Ivanu Kneževiću koji je želeo je on da se vrati ta nagrada u našu ligu, jer i sam zna koliko to znači igračima, igračicama i koliko to na kraju krajeva ovaj znači i ligi, jer sećam se i nekada ranije kad smo takođe delili ovaj tu nagradu koja uz sve donosi i finansijsku dobit od 500 evra, da je to u to vreme među košarkašima, među rukometašima, među ostalim našim sportistima onako izazivalo, pa neću da kažem zavist, ali boga mi nije im bilo sve jedno što to u njihovim ligama nema. Na kraju krajeva to i jeste bila ideja negde i moja i ljudi koji su tada vodili našu ligu i mislim da je to sjajna stvar i baš sam srećan zbog toga. Što se to sve ponovo vratilo, što se tiče izbora, znači mi smo imali do sada preko 100 izbora igrača, igračice meseca, kažem kroz istoriju, pa smo onda to nažalost prekinuli 2018. pa ajde, hvala Bogu, sad se ponovo vratilo i ovaj verujem da će dugo, dugo još trajati. A što se tiče ovaj muškog dela izbora, mislim da neki su i rezultati tu kumovali, dakle Andrej Tupči je i zbog naravno tri pobjede mladog radnika, ali zaista i zbog njegovih sjajnih partija ovaj, zaslužio epitet MVP-a meseca. Imali smo bukvalno direktan duel između mladog radnika i subotičkog Spartaka. S druge strane smo imali Murada Kana koji je u prva dva kola također bio sjajan. Međutim, eto, nadvisio ga je Tupči u tom direktnom okršaju. Ovaj, još je meč odigran Rile, tako u Subotici, između Spartaka i mladog radnika, tako da je potpuno zasluženo ovaj, Ukrajinac zaradio svoju nagradu ili zaslužio, ali bih još dodao da su sjajan mesec imali Ivan Todorović u dresu Ribnice, Luka Tadić u Partizanu, dečko koji igra fenomenalno u Crvenoj zvezdi, Aleksa Polomac, znači još nekoliko momaka ovaj, je tako skrenulo pažnju na sebe i bit će to zanimljivo. Ja ću, kao verujem i Rile, i pored ovih nekih izbora za igrača i igračicu meseca, ovaj, ja ću da vodim i tu zbirnu statistiku poena, da vidimo na kraju i ko možda bude igrač lige. Nije nemoguće da ovaj, bez obzira da li će biti neke financije u pitanju, ali da ga proglasimo, što da ne, ovaj, i da negde uvedemo i tu tradiciju kao što to već godinama postoji u Italiji i zove se Trofej Gazeta, što ne bismo mi uveli ovaj, neki izbori za igrača sezone ovog ligaškog dela, a posebno na kraju najbolji igrač play-offa, kažem. To je već, kažem, tradicija u Italiji, pa što da ne gledamo od boljih od nas i da nešto prepišem. Da, svakako. Da, kod žena, kod žena da kažem, eto, bilo je zaista, bila su dve ljavike iz Crvene zvezde, bila je, dakle, Živinovićeva, bila je Adela Helić tu, naravno Branka Tica, kao zaista onako jedno dete, o, mislim dete, samo igrač koji odskače što se tiče Stare Pazove, eto i te prošle sezone i eto očekujemo da i ova bude ovaj, možda još i bolja. Bila je tu Aleksandra Gligorić, bila je Mala Cikuć iz Tenta i tako dalje. Eto što kaže Jaglija, to su sve neke devojke koje zaista skreću pažnju na sebe i ovaj, eto, i ovim putem što kaže da kažemo da treba da znaju da neko zaista prati to što one rade i ovaj, eto, nadamo se da će nastaviti sa dobrim igrama svakako, pa eto, brzo će kraj meseca i ovog, ja verujem, to će proći onako dok si trepi. Da, mislim da će polako ovaj, ljudi sa nestrpljenjem da očekuju kraj meseca, ko što ti kažeš, da bi videli ko je to ovaj, novi najbolji igrač u tom mesecu i eto, to je jedna dodatna dimenzija stvarno ovaj, svim ljubiteljima odbojke, a i naravno i ljudima odbojkašima i odbojkašicama
koji igraju, tako da, eto, što je rekao Jaglija, sve lepo objasnio, idemo korak po korak. I idemo u korak, ja bih rekao sad već sa tim najvećim ligama u Evropi i na svetu. Tako da, hajde, sad je na nama da smislimo i nešto sledeće. Pa evo vidi, što kaže, ajde, nećemo nas da hvalimo, nećemo pričamo o nama, ali zaista mislim komentarišem na sve strane sa ljudima, eto ja primećujem nekim potpuno sferama života van sporta, da ljudi zaista počinju to ozbiljnije da prate. Sad ne pričam samo o našem podcastu, pričam o svemu kompletno, dakle gledaju se ti prenosi, priča se o tome, ljudi se interesuju jednostavno i sad onako sa ovog stanovišta kad vratimo to tamo, na primjer, ne znam, ajde, Lupiću 2010. godinu ili 2015. ili ne znam šta, ovo je zaista sve što se dešava celokupno i u samoj organizaciji, ali i samom sportu odbojkaškom kod nas je onako mnogo, mnogo iznad. Ne pričamo o kvalitetu igrača i to, ne, prosto, nego svih ovih, ajde kažem, pod navodnicima, sporednih stvari koje prate sam teren. Jeste, da, vidi se, stvarno se i dobro radi i kvalitetno se radi, i što je najbolje, ljudi su nekako sada možda i otvoreni za razne ideje, za eto neki napredak u svakom smislu, i bez bojazni se ulazi u to, što ja mislim da je dobro. Tako da, eto, ko zna šta ćemo još i do kraja sezone da uvedemo ili izmislimo, ali mislim da smo već dosta uradili, evo i sa ovom nagradom i sa ovim prenosima koji moram da kažem da će uskoro biti zaista još bolji. Ne, prenosi su sada, izvini, prenosi su sad postaju jedan standard kad pričamo o tome, znači postaju Jest. prosto od sada, kreću i bit će kao standard, eto, neka Jaglija kaže, eto, iz njegovog iskustva, eto, ja mogu iz mog, što kaže, sećam se kad je Vojvodina ono, nabavila onu kamericu neku, pa stavila negde, znaš, u neki ćošak, pa pratiš utakmicu na YouTube-u, vidi, to je bilo čudo tehnike do pre par godina, manje više, tako da ovo je zaista ne korak činovski, nego više od toga. Jeste, a uskoro stvarno, evo mislim da smo, evo i danas mogu da kažem, završili jedan veliki posao, sad je malo tu programerski deo u pitanju, ali nadam se da ćemo vrlo uskoro imati i statističke podatke na ekranu tokom prenosa. Tako da, i naravno uz vaše komentarisanje koje će isto vrlo uskoro, nadam se da krene, to će zaista biti, Čekam. eto, jedna, što ti kažeš, baš ono, ovako, prava revolucija. I mislim da kad to napravimo, a nadam se da će to sve onako izgledati baš kako treba do nove godine, sigurno, da će to možda biti među najboljima, ajde da kažem, u Evropi, da ćemo tu moći sigurno da se takmičimo sa ovim najvećim ligama koje takođe isto rade te neke vrste ili live streaminga ili prenosa na internetu ili u saradnji već sa nekim kanalima. Evo sad, pošto nismo rekli na početku, danas nam je gošća u podcastu Branka Tica i eto ona nestrpljivo i čeka već da uđe, tako da nećemo mnogo ni dužiti u ovom uvodu. Ispričali smo šta je bilo proteklog vikenda, ispričali smo za MVP-a. Hajde samo da vidimo na šta bi trebalo, eto, naši gledaoci i pratioci odbojke da obrate pažnju u sledećih par dana od utakmica koje se igraju u Evropi, a i kod nas. Eto, da tu nešto izdvojimo šta bi bilo najzanimljivije. A naravno, opet sve će moći da gledaju što na televiziji, što na našoj digitalnoj platformi uživo. Pa ne znam, evo Rile će reći, Vojvodina je u Poljskoj, je li tako? Da, Liga Gostuje šampiona kreće, da. apsolutno najboljoj ekipi u Poljskoj u ovom trenutku. Ljudi su preksinoć, ili sinoć, pobedili Vresoviju, preksinoć u derbiju, prvog i drugog jedini neporaženi, pobedili su 3-0. Okej, bilo je to sve na jedan poen, ali Jaženski igra fantastičnu odbojku i mislim da ekipa Vojvodine onako stvarno treba da ode i otišla je već u Poljsku i treba da uživa u tom meču, da momci budu srećni na kraju meča, kažu dali smo sve od sebe, a rezultat je takav kakav jeste. Iskreno ne očekujem neko čudo, jer stvarno reč je o, u ovom trenutku možda i jednoj od ekipa koja igra najbolju odbojku na svetu. To što oni igraju je za sada fenomenalno.
odbojkaši Crvene zvezde, jel tako, igraju meč, pomozite mi, CEV Kupa. Sa ekipom Savo iz Finske. Opet Srbija protiv Finske, meni to nikako ne ide u glavu, kako stalno igraju naši klubovi sa Fincima ili devojke sa Finkinjama, ali to je što je. Naravno, u centru pažnje mislim da će ipak biti ovaj revanš takođe tu na Banjici između Crvene zvezde i Kalcita iz Kamnika, revanš za plasman, ja samo kažem za plasman u C grupu Lige šampiona, jer i ekipa koja bude eliminisana u ovoj rundi ima još jedan, da kažemo, popravni, ima taj baraž protiv poraženog iz tamo meča Tenerife, vaša, čini mi se. I, dakle, ovo je borba za plasman u C grupu u kojoj su Vakif Bank, Novara i Potsdam iz Nemačke. Mislim da bi onda svaka utakmica, naročito u Beogradu za Crvenu zvezdu protiv tih rivala, bio onako pravi praznik odbojke. Zvezdi bi prolaz u ovom meču dobro došao posle tog poraza od Stare Pazove. I Partizan igra, ako se ne varam, u sredu protiv švajcarskog Amrisvila. Partizan, koliko sam ja upoznat, otputovao je tamo bez Emilije Mrdaka i Novice Bjelice. Novice Bjelica je počeo da trenira. Emilija Mrdak će uskoro na teren. Verovatno će, kako kaže Boki Janić, obojica biti spremni za revanš, tako da možda od Partizana ne treba očekivati mnogo u tom prvom meču, ali s obzirom na mladost ekipe i na veliku želju tih momaka u crno-belim dresovima, sve je moguće već i u Švajcarskoj. Eto, to je evropski, a Rile može da se posveti onom što nas čeka i na domaćoj sceni. Jel? Ja, samo da kažemo da je ovaj čuveni Savo, jel, smo njega komentarisali ovako zbog interesantnog imena, trenutno sedmi u Finskoj, ima 3 pobjede i 4 poraza u prvih 7 kola. Dakle, onako, mogla bi to zvezda nekako, što se kaže, da izvara onako kako treba, jel? Žene zvezde, dosta i 2 seta, ali nećemo da pominjemo to nešto previše. Eto, neka bude pobjeda još jedna na kojoj, kao jedna lepa uvertira za sve ono kasnije što može da dođe, kao što je rekao Jaglija. Eto, i prošlih godina smo gledali zaista velike ekipe u našoj zemlji, tako da jedna opet lepa stvar. Što se tiče naših utakmica, dakle, u utorak, jel tako, odnosno danas već, kako izlazi ovo, Novi Sad, Gornji Milanovac, odnosno Novi Sad, Takovo, to će biti interesantno, siguran sam, prvenstveno što Novi Sad sigurno igra bolje na svom terenu, to mislim da je to jedna velika, velika snaga Novog Sada i ta dvorana Spensa. Eto, možda nisam očekivao iskreno da oni nešto mogu da urade preterano u Kragujevcu, ali mislim da bi protiv Takova onako jedne malo iskusnije ekipe tu moglo da bude svašta. Ipak ne mogu da još uvijek procenim te, što se kaže, neđene klince. Eto, nismo to ni iskomentarisali od onog kog podcasta, sad više ne znam ni ja. Zapravo slučaj Kozića, da to nismo pominjali nikako, bila je prilika, eto, svi smo ga zaista hvalili onako, i mi između sebe i svi sagovornici koji su bili, eto, on je, znamo slučaj, dakle, otišao iz Novog Sada u Vojvodinu, eto, upravo to veče kada smo mi snimali podcast, odnosno taj neki prošli ponedeljak, koliko sam ja dobio informaciju, Aleksa. Ukočio si se. Se on ukočio ili... On. Situacija je sad takva kakva jeste. Šta ste mi čuli zadnji? Ajde, stao si, koliko sam ja dobio informaciju, ponovio odatle. Aha, da. Koliko sam ja dobio informaciju, dakle, Aleksa Kozić je trenutno završio, što se tiče odbojke, zapravo završio je sa bavljenjem odbojkom, barem takva je informacija došla do mene. Ja zaista negde ne mogu da verujem, eto, pratim Aleksu nazad koliko sezona, to, mislim, ne znam, nekako mi to još uvijek sve zvuči, ako nerealno. Informacija je takva da želi da se posveti maksimalno fakultetu i, mislim, studira jedan ozbiljan fakultet i zaista mu dobro ide, koliko znam.
Eto, to je možda sad trenutna situacija, ali vidjet ćemo da li će se možda nešto promijeniti. Ja bih zaista volao da se to dogodi. Je li ima još neki interesantni... Ja vidim neki komentar na to, to je zaista, mislim, velika vest. Ja sam tako nešto čuo i jako mi je žao i voleo bih da se negde predomisli Kozić junior i na kraju krajeva i zbog neke porodične loze tamo, ne samo da je Strahinja igrao vrhunsku odbojku, mnogi Kozići su igrali vrhunsku odbojku, ali dobro, opet mlad je dečko, možda neki nedostatak ambicije, eto, vidjet ćemo. Znaš kako, sve se to negde promeni, ja se iskreno nadam, neka mu krene na kraju krajeva i škola dobro, pa onda da se vrati, ima fenomenalne fizičke predispozicije, bilo bi ono što kažu, zaista prava grehota da to ne iskoristi, ali ajde, u ovom trenutku izgleda tako. I čuo sam i ja eto istu tu vest da je bukvalno jednostavno samo odlučio da prekine da se bavi odbojkom, što je naravno jedna tužna vest, eto, mogu samo to da kažem, zbog svog njegovog, kažem, potencijala i boga mi i šanse koju je dobio. Da, baš po komentaru, mislim, ne znam sad tačno koliko puta smo pričali, što se kaže, što privatno, što ovako, da zaista onako jedan ozbiljan potencijal je u njegovim rukama, tako da, eto, stvarno, daj bre, Aleksa, mislim, šta radiš? Čoveče. Dobro, znači, apelovali smo na Aleksu ako ovo gleda, a neko će mu sigurno reći. Spartak Subotica jedinstvo, ajde se vratimo samo još kratko, dakle Spartak Subotica jedinstvo od 19 časova, ajde sad mislim ako Miško i njegovi, kako sam ja napisao, hajduci, uspeli da naprave čudo i u Dudovoj šumi, onda ne znam, ajde da odmah napravimo jedno mesto za Evropu, nek bude šesto, sedmo, nije važno, samo da oni prođu, da Miške vide i ovi malo van naših granica, onako uživo, što se kaže. Eto. I za kraj, Karađorđe, Topola, Spartak Ljig, tu zaista ne znam šta bih rekao, ali ajde, neka Karađorđe bude favorit, onako što se kaže, na domaćem terenu, eto, treba će im ta pobeda. I samo još da dodam, ja sam spomenuo malo pre Luku Šormaza, drugo pojačanje je Alija Bekrić na poziciji primača servisa. E sad vidjet ćemo, tu imaju ovog mladog Niketića, naravno iskusnog Miloša Vemića, tu je na poziciji primača, valjda i Nemanja Stevanović, je li tako? E sad... Nije više, koliko ja znam, nije više. Nije više, je li tako? E, pa to je... To nisam, je... Ne znam zvaničnu informaciju, ali sam čuo onako da se priča da su zapravo, da nisu više u saradnji. E pa eto, onda je to novo za Aliju Bekrića, da je on novi član ekipe Karađorđa i boga mi mislim da je ovo za Karađorđe prva meč lopta već na početku sezone u toj borbi za opstanak Rile. Ja mislim da će im ovo biti jako, jako težak meč i veliki, veliki ispit protiv Spartaka iz Viga. To su jedine dve ekipe koje nemaju ni jednu jedinu pobedu na početku sezone. Tako je. Tako je. Da, i samo da spomenemo onda ako se ljudi budu pitali zašto nema Vojvodine i Ribnice u Ligi domaćoj, zato što su igrali prošle nedelje, unapred su odigrali tu utakmicu petog kola. Što se tiče žena, ajde letimičan pogled, samo spomenuli smo već jedinstvo UB, to će biti, a i to ćemo i pričati sa Brankicom. Drugih nekih mečeva posebno interesantnih, čini mi se, nema, ako vi vidite Srem, Crvena zvezda... Ima Partizan, u borbi za opstanak. Ima, da, da. Ali, Indija, naravno, derbi je u sredu, Stara Pazova, to si već rekao da ćemo pričati sa Brankicom, a ovo ostalo su mi negde derbi za opstanak, Partizan, Novi Sad, Indija, As, i mislim da će mi biti jako zanimljivo da vidim kako će Lajkovac proći u Subotici, već je Rile spominjao kako su Obojkašice jedinstva i Stare Pazove dobile već dva derbija, ali su dobile Rile i meč u Subotici. Neće biti mnogima lako u Subotici ove godine. Eto. Da, dobro, to je ta poslovniča priča, mislim, koja se odnosi i na muški Spartak. Jednostavno, kažem, ko nije bio u toj sali, da ne kažem ko je bio na terenu, to je onako jako, jako čudna sala za igranje. I, unazad godinama
odlazio sam mnogo puta, znam da je bilo baš teško za svaku ekipu koja je tamo dođe. Eto. Dobro. Sada nastupa Branka Tica. E pa evo, sa velikim entuzijazmom najavljujemo našu gošću za danas. To je fantastična Branka Tica. Eto, ja bih rekao jedan od bisera i najvećih talenata u našoj ženskoj odbojci. Tako da, eto, sa ovakvim igračima, odnosno igračicama, naša odbojkaška budućnost, ja verujem da je sigurna devojka koja je prošle godine bila najbolji poenter lige, ove godine je opet u samom vrhu u toj kategoriji, nastavila izgleda u istom stilu i ne misli da stane. I evo, baš se radujemo ovom razgovoru da nam eto i ona otkrije nešto o sebi. Nadam se da stvarno velika većina odbojkaških pratilaca naših će sa zanimanjem gledati i slušati ovaj podcast. Tako da, ajde Brankice, odmah da te pitam, pričali smo eto malo i o ovom neformalnom delu, jesi li umorna? Znamo da su Cakovićevi treninzi izuzetno naporni, ovo se snima, jel te, malo ranije, tako da je sada veče, ti si prošla sigurno danas dva treninga, bili su i neki sastanci i svašta. Tako da, kako izgleda veče nakon svih tih obaveza sa klubom u jedinstvu? Pa da, trenutno smo u ritmu gdje igramo dve utakmice nedeljno. Zaređale su se teške utakmice, tako da sigurno da je malo teško, ali navikla sam se već na taj ritam. Tako da, da, danas smo imali dva treninga. Ajde, rekla si nam, ovako možemo i da otkrijemo sad odmah ekskluzivno da ovaj treninzi vam. Pričali smo i sa Jovom, ja mislim jedno, kad smo pričali negde u januaru ove godine, znamo svi njegov princip rada, ali šta se to dešava, da nije on malo popustio? A nije, pa nije, mislim, nije intenzitet treninga smanjen, ali dužina treninga je malo manja, tako da, uglavnom treniramo 2 sata. Jel vas to raduje? Pa sigurno, da. Ajde, Jaglija, Rile. Morat ćemo zovemo i ovo, to nešto nije... Nešto tu nije u redu, morat ćemo to da ispitamo. Nešto je čudno tu. Izvolite. Nek nam se malo Branka predstavi zbog naših gledalaca. Rekli smo da je iz Sremske Mitrovice. Da. Kako je i kad sve to krenulo? Otkud odbojka? Pa počela sam da treniram odbojku u drugom razredu osnovne škole i moj prvi klub je bio Prvi Tempo. Kad sam završila osnovnu školu, preselila sam se u Staru Pazovu. 2 godine sam igrala u Omladincu i od tad ovo mi je 3. sezona u jedinstvu. A ko te je primetio? Ko je rekao, ajde u Staru Pazovu? Pa mi smo igrali pionirsko prvenstvo u Sremskoj Mitrovici protiv jedinstva finale i posle toga sam išla na probu u Pazovu. Neka mala levoruka tamo čini čuda, jel? I onda, šta je to bilo što te možda malo razdvajalo od drugih tvojih vršnjakinja? Pa, mislim da je to sigurno smeč, mislim, iskreno. Igraš na poziciji primača od početka svoje karijere, jel? Da, pa nekad igram i korektora, mislim da već to znate, tako da. Dobro, međutim, pretpostavljam, visoka si, tamo piše 180. Da. Dobro, pretpostavljam da ti je negde karijera vezana ipak za tu poziciju primača. Da, da, sigurno, da. Gde se, ajde, Rile će sad malo preuzeti flor, reci mi, te 2 godine u Omladincu su jako interesantne, znači, to je za mene fenomen od kluba i evo, stigli su u Superligu, iako smo svi gledali Omladinac kao jednu filijalu Stare Pazove ili jedinstva, ali toliko dobrih devojaka, toliko dobar rad našeg druga Mareta, da jednostavno nije moglo da se ne uđe u Superligu. Da, pa Marko je stvarno jedan jako dobar trener od koga može da se nauči mnogo stvari što se tiče tehnike. I
Priča je bila da se u omladincu kale mladi igrači, međutim, očigledno je da su sad napravili dogovor da omladina suđe u Superligu i stvarno im sjajno ide za sada. Od početka omladinca stvorilo se jako mnogo mladih igrača koje su kasnije prelazilo jedinstvo, pa većina moje ekipe je prvo igrala u omladincu, pa je kasnije prešla u jedinstvo. Da, što je s tim funkcioniše? Da. Ajde kažem, koja je razlika? Ajde sad vidiš, eto, dve godine si bila tamo, tri ovdje, da li je zapravo taj omladinac onako jedna prava priprema za ovo što vas je... Da, sigurno. U omladincu se više uče tehnika i prvi put se susrećemo s nekom kao višom ligom. Naprimjer, ja sam pre omladinca igrala prvu vojvođansku ligu i onda taj prelazak iz vojvođanske u prvu ligu, a da ne pričamo o tome koliko je Superliga drugačija od prve lige. Kod Jove nekako se ulazi u taj sistem njegov rada, također i taj taktički deo, kad gledamo video i tako, te stvari nekako se stasava. Kao formirani igrači zapravo u školi omladinca dolazite do Stare Pazove. Pa da, više tehnički obučeni, kako da to kažem. Tako da, eto. Dobro, ajde, prošle godine, eto, odnosno prošle sezone, Milan je rekao, bila si najbolji poenter. Kako ti vidiš tu cijelu situaciju? Eto, ja znam da sam sa mnogima pričao, pa čak i ovo, koliko se sećam, da onako, jako lepo naravno pričao svima vama. Negde svi ljudi se tu negde hvataju za tu tvoju visinu, eto što je Jaglija pomenuo malo pre. Čini se da zapravo tih 180, čini se dovoljnim, jel? Pa da, mislim da pogotovo u današnjoj odbojci visina i nije toliko neki preduslov da se bude dobar igrač. Mislim da je pre, u prošlosti, to mnogo bilo bitnije. Mislim, u muškoj odbojci je to i dalje razvijeno, ali u ženskoj imate kao jednu Gabi koja isto ima 180 pa je jedan od najboljih igrača na svetu, tako da mislim da to više i nije toliko bitno. Ono što je, ajde, meni interesantno kad pričamo već za to, nekako gledajući tebe, što je meni stvarno, ajde, na neki način fascinantno, ti toliko deluješ onako da s lakoćom igraš, nekako deluješ lagano na terenu, pa kao da ti je to neko prirodno okruženje. Sad mene tu interesuje, okej, jeste da si ti imala i preko omladinca i dobru školu i naučila dobru tehniku i tako dalje, ali opet i mnogi su prošli neke slične puteve. Međutim, deluje kao da opet se dosta više muče da bi postigli, ajde da ne kažem i poen, ali da bi nekako igrali sa uspehom. Šta je tu kod tebe? Šta misliš da tebe u tom smislu nekom izdvaja? Da li je to i neka možda i ljubav prema odbojci, taj neki entuzijazam na terenu? Da li se sve to nekako poklopilo ili imaš ti neku drugu magičnu formulu? Što se kaže? Pa da, mislim, od početka ja stvarno gajem jednu veliku ljubav prema odbojci i to je stvar koja me je i postakla i dalje za napredak i sve, tako da mislim da je to sigurno. Jesi li imala neke uzore odbojkaške kod nekih naših odbojkašica ili stranih, svejedno? Pa zapravo ja više mnogo volim da gledam mušku odbojku, zato što mi je nekako interesantnija. I ono, od početka, od kad treniram odbojku, uzor mi je Francuz Erwin Engapet, tako da nekako on mi je, ima posebno mesto kod mene što se toga tiče. Ali sad opet nekako, ajde da, i Jaglija će to, izustio je verovatno, ali dobro, sad ne znam da li si hteo baš isto da kažeš, ali ne znam da li ima nekih paralela između igre Engapeta i tebe, odnosno ponašanja na terenu, ali meni ne deluje otprilike. Pa nije, da, ali ne znam, nekako mi se sviđa taj način njegove igre, na primjer Uroš Kovačević. Nekako to osvajanje poena, na primjer kuvanjem, guranjem i tako, to mi se baš dopada, tako da. Mislim da su to oni, kad igrač osvoji neki tako poen, da to ono, to je najlepši poen, bukvalno. Kad prevari protivnika, što bi se rekao. Da. Ajde, Jaglija. Ja to volim da kažem kad otme poen, kad ugura loptu u usta. Znaš kako, ja sam to mislio dok sam gledao istog tog Ervina Juroša, godinama sam u odbojci. Mislim, igrali su slično i neki drugi igrači, ali
meni je to delovalo da je to jako lako raditi. Znači, onda ovaj, kako odmiče vreme, tako primećujem da nema baš puno igrača i igračica koji umeju na taj način da poentiraju. I ovaj, jednostavno vidim negde u branki takvog igrača i da igračica koja ume da se nadigrava, koja ume da na nekom pajpu skoči i gurne, samo skuva loptu u 3 metra. Kad govorim o tim nekim komplikovanijim situacijama gde očigledno da ona gleda ceo teren, ima sve ispred sebe, ima toliko samopouzdanja i to je nešto što branku negde odvaja od nekih, da ne kažem njenih vršnjakinja, boga mi, nego i od ostalih starijih igračica i na poziciji primača, tako da je meni to negde ovaj, stvarno impozantno i svaka ti čast na toj mirnoći s kojom igraš, to je negde tvoj neki zaštitni znak, koliko god i Ervin i Uroš su onako impulsivni, možda proslava poena je možda njihova malo energičnija, mislim da negde imate tu neku sličnu žicu i oni su jako mirni i pre poena i tokom poena i gledaju sve, tako da eto, imaš zaista prave uzore, ovaj, još da pronađeš, ne znam, Lejlu Blagojević u ženskoj odbojici, otprilike to je to. To su genijalci koji su ovaj, i ne dvometraši, znači nisu dvometraši, ni Uroš, ni Engapet, ovaj, i Jelena Blagojević, koliko ima, isto negde tu 180, i koji igraju na vrhunskom nivou, baš zahvaljujući ovaj, toj svojoj igračkoj inteligenciji. Stvarno svaka čast na tome i drži taj nivo. Hvala. Evo, ćeš ti Rile ili ću ja? Ajde, ne znam, ajde na početku, evo malo počela je liga, vi ste ponovo maksimalne, mi smo onako u ovom nekom prvom delu emisije pričali o tome zapravo kako je to poslovično Pazova jako, jako dobro krene. Kako tebi se to deluje, ajde kažem ovaj početak, onako je li to negde očekivano i ajde da mi uporediš negde sa prošlom sezonom gde ste isto imali početak vrlo dobro. Pa da, i prošle sezone isto i ove smo počeli, sad je prošlo 4 kola, imamo 4 pobjede. Sigurno smo zadovoljni, ali mislim da se ovog puta nećemo zadovoljiti samo time. I ove godine smo nekako možda iskusnije i mislim kao srž ekipe se nije promijenio. Prva postava je uglavnom ista, tako da smo nekako i bolje uigrane, tako da mnogo očekujemo od ove sezone. Sad ste u tu teško u rasporedu, dakle, bila je Lajkovac, pa sad Zvezda, pa sad imate UP, pa imate Tent. Ono, baš se potrafilo da su 4 kola vezana, onako ozbiljni mečevi. Da. Pa, pripremamo se polako za utakmicu sa ekipom UBA, tako da vidjet ćemo šta će biti. To je iskusna ekipa, uvijek očekujemo težak meč sa njima, ali nekako i prednost domaćeg terena, tako da i to isto. Ali iskusne. Ajde nam otkri to, tu magiju sale u Stari Pazovi. Ne znam, stvarno, mislim da je teško uglavnom drugim ekipama da se prilagode zato što je plafon niži i nekako je sala mala. Ne znam, ta sala ima dušu, tako da mi obožavamo da igramo u toj sali, iako svi ostali, mislim da ne žele da dolaze tamo. Da, meni je ta sala ovako slična onoj staroj Kraljevačkoj, kraj Ibra, onako, nekako me podsjeća, onako isto jako teško mesto za igru, bar tako kažu svi. Da. Ajde. Pa uglavnom, dok se ne prilagode ekipe i na visinu plafona, i tako da mislim da je to, većina lopti ono udari u plafon, pa... Da, to smo videli pogotovo i kod muškaraca sad, kad je, je bilo da, jedinstvo protiv Karađorđa, gledali smo u prenosu, to je baš interesantno. Ajde, Aglija, zaustio si pa ću. Ništa, evo, kad smo kod te sale, ja ne znam, prošle godine je samo Zvezda uspjela da vas pobjedi, valjda 2 puta tu, jel? Da, da. Samo Zvezda dobila u Staroj Pazovi 2 meča, je pretprošle samo UP, dakle, to su sve bile one završnice. Play-offovi i tako. Reci mi, spomenula si tu zrelost, to neko iskustvo. Stvarno, kad pogledam sastav od prošle godine i od ove godine, jako mali broj igračica ste promenili. Eto, Veronika Đokić je otišla u Nemačku, ali
da kažemo, sve ostale devojke, što kažeš, iz postave su tu. Koliko to znači ekipi i da li može da ekipa izgura, što se kaže, do kraja? Jedan trofej bi vam stvarno onako zalečio neke rane iz prethodnih godina. Da, pa sigurno da je to veliki plus za nas ove godine, jer se i duže poznajemo i imamo i, kao što sam već rekla, više iskustva. Jedino to što ste rekli da je Veronika otišla, tu je došla Mina Dragović i Katarina Rodić, one igraju drugog srednjaka. Tako da i one su se i prilagodile, Katarina i od prošle godine tu, a Mini stvarno super ide, tako da mislim da je to veliki plus za nas. I da, mislim da možemo da izguramo ovog puta do kraja lige i mi se isto nadamo jednom trofeju ove godine. Čekaj, već kad smo tu, ajde, šta je bilo to u tom polufinalu prošle sezone? Pa mi smo se tad baš se bili izgasili. Baš smo bili ono, ne znam tačno šta se desilo, ali baš smo bili onako izduvani, tako da kažem. Da li je i to neko eto iskustvo što se tiče vas, mladih igračica, da, kako da čuvate da svoju snagu, da, tokom... Pa da, a i sljedeći put mislim da ćemo, kad sljedeći put dođe do te situacije, da ćemo se setiti da nam se to već desilo, tako da mislim da smo ovog puta spremni za play-off i... Koga, ajde, evo, pošto si igrala prošle sezone, to smo spomenuli sjajno, evo i ova četiri kola, pa si manje više igrala protiv svih ekipa. Koga vidiš tu, odnosno protiv koje ekipe ti je najteže da igraš? Ili protiv kojih ekipa, ajde da kažem. Pa sigurno su to UB, Lajkovac i Zvezda. One i ove godine pretenduju za trofeje, tako da sigurno te tri ekipe. Mada kad igramo i sa ostalim ekipama, stvarno sve ekipe imaju odličnu odbranu i onda je jako teško da se osvoji poen. I sve ekipe su jako uporne. Tako da mislim da ni sa jednom ekipom nije lako. Jel imate vi onaj problem sa motivacijom otprilike kao kad igrate s nekim za koga se unaprijed kao zna da ćete pobediti, pa onda to možda malo ispadne komplikovano? Pa ponekad da, ali zapravo tu postoji kao jedna doza straha, jer znaš da kad dođeš sa tako nekom ekipom da oni daju uvek svoj maksimum i onda i ti moraš da zapneš da bi... Da. Šta, rekla si mi sad da ste bili da ste imali video, je li tako, spremali ste UB? Da. Koliko, ajde sad nećemo da otkrivamo nikakve tajne i ono, ali čisto me zanima koliko evo ovako i ovo polaže na tu statistiku i pripremu u tom smislu i koliko vam daje, koliko vas filuje informacijama? Da, pa mi baš ozbiljno gledamo video, zapravo dva puta gledamo video i onda kasnije imamo iscrtavanje, tako da stvarno ono, postavimo igru i stvarno trudimo se pridržavamo toga. Svi znaju da mi u Pazu imamo sistem, tako da zapravo jako puno polažemo nadu taj video, tako da. Je li teško sve to popamtiti? Pa uglavnom se ponavljaju igrači. Kao i ove i prošle godine ima samo par novih igrača, tako da otprilike i mi same znamo kao navike igrača, tako da. Uglavnom se dogovaramo, na primjer, kako ćemo da branimo neke igrače ili na koga serviramo. Gledamo video po pozicijama i gledamo kao igrače individualno. Ajde, Aglija, izvoli pa ću. A gde servira Branka Tica, u koju zonu? trener mi ne govori da serviram. Nikad, apsolutno. Kad dođem servis, sam mi kaže udari servis i to je sve. I gde ode najčešće, šta misliš? U zonu 6, uvek ode. Ne znam iz kog razloga, ali uglavnom 5-6 dijagonalno ode. Dobro. A iz četvorke, ili ti slađa paralela ili dobro, tebi teško, levorukom igraču, mislim, ali... Pa, zavisi zapravo kako kada na koju loptu, ali volim više da pucam paralelu od ramena. To volim, mislim, ali nije kao da to više pucam, ali draže mi je kada osvojim poen po paraleli, ne znam, zašto. A šta ti je draže, jedan as ili neki dobar blok? As, mislim, iskreno.
Dobro, reci mi što se tiče prijema, koliko si napredovala i da li ima tu napredka, kako ti to ide? Pa da, mislim, i dalje sam kao nesigurna u prijem, ali vidi se napredak baš od kad sam došla i u omladinac i kad sam prešla u jedinstvo, postajem sve sigurnija na prijemu, tako da ide u dobrom smeru. Dobro, ništa. Pogledaš li statistiku na kraju meča? Pa da, uvek. Mislim da to svaki igrač radi. Još dok si na terenu? Ne, dok sam na terenu, stvarno ne razmišljam o tome, tako da... Ne, posle meča. Po kući kad dođe, da. Kući, da. Ali mislim da onaj ko kaže da ne pogleda statistiku, laže, tako da... A da li ti se dešava onda kad pogledaš statistiku, ja kažeš, ma nema šanse, nije ovo bilo ovako? Da, desi mi se često, da. Koliko ti blokovao u kraju? Čekaj, a jel se desi zato što kažeš, ma nisu meni pala tri asa, nego ne znam, liberu pa nije pisao, ili ti se desi da ne veruješ nekad i u dobru statistiku? Nekad ne verujem stvarno i u dobru statistiku i to se većinom desi jer sam jako samokritična što se toga tiče. Mislim, ja kad sam na terenu, ja uglavnom se sjetim samo kad sam pogrešila neke stvari, tako da kad dođem kući nekad se iznenadim koliko je dobro, ali desi se da se iznenadim koliko je loše, tako da zavisi. A reci mi kako trpiš kritike? Time out i Jovini su onako surovo iskreni i mi to čujemo često i u prenosu. Kako? Ne može na sve devojke isto da utiče emoti kritika. Naravno, i ovo to dobro zna, pa zna i koga treba ovako da kritikuje, a koga... Da, pa naučio je već kako s kojom treba, tako da... Pa ne znam, uglavnom se trudim da čujem samo deo kao tehnički koji mi je rekao. Ne ovaj, kao kad se dere na mene, nego taj deo što je važan za teren. Tako da možda to pomaže. Bravo. A jesi li u terenu zadužena da bodriš sa igračice ili neke bodre tebe, mislim? Pa, zavisi kao kad. Da. Pa, uglavnom i mene bodre, a ja bodrim druge, tako da... Je li ima neko... Može li se reći ko je lider u ovoj ekipi Stare Pazove? To me zanima. Isidora Kockarević. Ona je i kapiten i ona uglavnom kad se desi ili neka glupost ili ona okupi ekipu, tako da ona. Znači opasna je? Nije opasna, ne. Nego ona, kad, ona uvek okupi ekipu, uvek. Sjećam se, prošle godine nije joj baš išlo nekih par mečeva, ne mogu sada se setim koja utakmica, i onda i ovo nju kritikuje na timeoutu, kao pridruži se, ne znam, nebitno Branki ili sad kome, Miljevički, sad daj doprinos u poenima i tako dalje. I ona to onako junački trpi, moram da priznam. Mislim na Isidoru. Da. Ne može da je poremeti baš tako ja. Mislim, igrala je juče, prekjuče fenomenalan meč i stvarno svaka je čast. Meni se dopalo još iz onih dana kad sam prenosio one mlađe kategorije. Kad su se osvajale medalje i stvarno, što bi rekli, popularna kocka, igra vrhunski. Ja mislim, igra se bolje i bolje i baš je onako, ona je meni baš pravi potencijal neko na koga treba računati u budućnosti za reprezentaciju, zaista. Da, i ona je jako posvećena osoba. Ona baš voli odbojku i posvećena je jako. I radnik je veliki. Pa nema tu neradnika. Tu ne može da igra neradnik, odmah ti kaže. Dobro, to jeste istina. Ajde sad, kad smo već spomenuli, da odmah uđemo u tu veliku temu reprezentacije. Ti si imala ovako baš intenzivno leto. Da. Igrala si u više reprezentacija, na kraju si bila i na širem spisku za evo ovu seniorsku reprezentaciju koja je osvojila svetsko prvenstvo. Sad ne znam da li si imala prilike da treniraš neki trening s njima ili... Ne. Nisi, znači samo si bila ovako u smislu motivacije da se računa na tebe, verovatno već je sljedeće godine, da. Ali bilo je, znači, medalja u juniorskoj i to jedno veliko srebro, je li tako?
Kako si prošla eto to leto? Ajde malo opiši kako je to sve izgledalo. Gde si sve, u kojim si sve reprezentacijama igrala i gde ste sve bili i šta ste sve Pa, osvojili? i mi smo kao sad mlađe seniorke. 2002. godište je mlađe i ove godine smo stvarno imali jako teško leto. Prvo smo imali kvalifikacije za evropsko, a onda je na nas palo i da idemo na mediteranske igre, pa smo kasnije igrali i evropsko. Stvarno jedno veliko iskustvo za nas. I žal sigurno ostane što smo opet osvojili to drugo mesto. Ove godine smo stvarno bili blizu, izgubili smo 3-2 od Italije, ali dobro, kao što sam već rekla, jedno veliko iskustvo, tako da... Kako ti je to sada, ajde uporedi malo taj rad u reprezentaciji, sa igračice, opet sa radom u jedinstvu, koliko se to razlikuje? Pa razlikuje se. Mislim da svaki trener ima nešto svoje, neke svoje, tako da kažem, principe i svoj sistem rada, tako da sigurno se razlikuje, na nama je da se mi prilagodimo svakom treneru i njegovom načinu rada. Sa kim si ovako bila dobra u reprezentaciji? Pa, mislite kao od igračica? Da. Pa, uglavnom mi iz Pazove se stvarno držimo zajedno kad odemo na pripreme, Minja, Kocka i ja, i najviše se družimo sa Anom Malešević, Valerijom Savićević, Bojanom Gočanin. Zapravo, naša generacija, što se toga tiče, je stvarno sjajna. Mi se svi družimo i ne postoje, mislim, kao klanovi. To stvarno ne postoji, tako Još ste mladi za to, ali ima da... vremena. Šalim se. Ali dobro, to su sve, to je sve deo sporta, što bi se reklo. Da. Reci, Eglija. Nije lepo je čuti stvarno od Branke, ipak one su ljute rivalke na terenu, ali ovo je stvarno super čuti, jer sutra, preksutra, za 5 godina upravo ta generacija će biti na evropskom, na svetskom prvenstvu, Bože zdravlje, na nekim olimpijskim igrama, tako da baš mi je drago Branka što je tako. Reci mi, vas ove godine čeka, ako se ne varam, i evropski challenge kup. Da. Znamo protiv koga ili već kakve su. Pa u decembru bi trebali da idemo ili u Slovačku ili u Letoniju ili Litvaniju. Nisam sigurna, ali još uvek se ne zna tačno protivnik. Raduješ li se Da, čemu? sigurno. Prošle godine je bio onaj kup Balkana, je li tako nešto? Da. I niste prošli, valjda bili ste drugi. Da, izgubili smo turske ekipe. Tako Da, da... uvek, one Ali, su uvek Turkinje stalno. ozbiljni. Tako da, eto i Challenge Kupa, koji je stvarno ogromno iskustvo za sve vas, pogotovo za vašu mladu ekipu, jel? Da, pa radujemo se i što ćemo igrati Evropu, a iskreno radujemo se zajedničkim putovanjima, pošto mi nismo baš imali toga kao ekipa i mislim da će to i da nas približi i tako da i išli smo i na pripreme ove godine na Zlatibor, tako da je to isto pomoglo da se stvori još veća hemija u ekipi. Super stvari. Dobro, onda ništa, onda znači Da. čekaj, dogovorili smo se, trofej jedan u Pazovu. Mora. Mora, dobro, onda još što bolje izdanje u Evropi. I Bože zdravlja, dogodine neka reprezentacija i seniorska. Sad kad igraš u zemlji svetskog prvaka dvostrukog, da li u tebi možda još gori onako veća želja da jednog dana zaigraš za seniorsku reprezentaciju? Pa da, sigurno da mi je to jedna od želja i da imam motivaciju što se toga tiče, tako da volela bi da. Ajde, Rile, ućutao Viče. si se. Kako vi, pa ne, kako vi Slušaj. mlađe devojke gledate na takvu, mislim, na tu činjenicu, eto, već na tom sledećem svetskom prvenstvu bi pa neki od vas mogli da budu u tom sastavu aktuelnog branioca svetske titule. Mislim, to nije mala stvar. Da. Pa mislim da to daje nama još veću motivaciju i da napredujemo i da se trudimo, tako da... Kaži mi, kakva je situacija kod vas u klubu? E sad rekla si da je to u reprezentaciji, mislim, onako sve funkcioniše super. Kako vam zapravo u Pazovi? Eto, to nismo nikad pitali zapravo ni jednu od sagovornica. Mislim, kako vi funkcionišete van treninga?
Pa, uglavnom smo smešteni po kućama. Ja živim sa Isidorom i sa Mašom Lakićević, ona je drugi dizač. Tako da, ne znam, svi se isto družimo, olakšavajući što smo svi slično godište i onda se negde imamo iste interesovanja, tako da i van terena stvarno često se družimo, mislim, živimo zajedno, tako da... Jel nekako odete na mušku utakmicu? Mislim, na mušku puzzle? Da, da, idemo stalno. A, recimo... Tamo, bre, sve neki mnogo stariji od vas. Jeste, da. Ali ima sad, u ekipi sad ima par klinaca i to je super stvar, tako? U muškom timu. Ima, sad, da, par mlađih. 5-6 pomaka rođenih 2000-te i mlađih. Da, da, ima njih par, ali uglavnom ne igraju, tako da. A družite li se s njima, ba? Pa da. Ali uglavnom se između sebe družimo. A uglavnom između sebe, dobro. Da. Mi jedi imaju gledanje. Pozdravi nam Isidoru, pozdravi nam Mašu. Hoću. Čekamo Isidoru u nekom od narednih podcasta. Što ne tu izna, to je priznaje. Tu je. U sobi je pored mene. Čekam me da završim. Verovatno mi se smeje sad. Ne, mislim sam neko, čekamo ovoj Maši tu iza kamere. Mogu da je zovem. Možeš, slobodno pozovi je. Slobodno. Sad, kocka! Ne znam da li će me čuti. Kocka! Ne čuje. Znači, sluša muziku, vero? Da. A reci mi, ajde, Rile, to malo da nače ono što mene zanima. Ajde, ti meni stvarno deluješ kao neko ko je vrlo posvećen svom poslu i odgovoran. I ajde, sad me zanima o čime se ti baviš, mislim, sad koliko vi imate vremena... Osim treninga, verujem da nemate puno vremena, tako da ne znam da li imaš vremena bilo čim da se baviš generalno, ali ovako, pa, šta te zanima u životu? Pa upisala sam fakultet, doduše privatan, ali fakultet za medije i komunikacije, smjer digitalni marketing, tako da kad god imam slobodno vreme, odem na fakultet. Mislim, malo je teško da se to sve uskladi, ali uglavnom nije kao da se ne bavim ničim van odbojke. I ono, slobodno vreme, kad imamo slobodan dan, uglavnom odem kući, provedem s nekim prijateljima i tako. A da li reci. Pogledaš li neku utakmicu, evo sad na ovoj platformi od Bojkaškog saveza, sad imam utakmice, možeš da gledati, jel voliš da pogledaš neku utakmicu? Da, uglavnom pratimo i sve rezultate i svaki put kad se ne poklopi termin s našom utakmicom, uglavnom gledamo utakmice. A voliš li da gledaš sebe otprilike ili ne? Jo, pa iskreno izbjegavam da gledam utakmice posle. Ne znam, ne volim. Mislim, mi ovdje u Pazovi uglavnom kad se utakmica završi, mi smo uvijek kao, nećemo da pričamo o utakmici, završimo naravno 2 sata analizirajući utakmicu, ali ne volim da gledam utakmice posle, tako da... Dobro, ajde ovo... Izvini, u analizi kod Jove ima da se gleda i šta vi igrate, je li tako? Mislite kako gledamo video? Tako je. Pa to se desi uglavnom u drugom delu sezone, kad god gledamo neku ekipu, on pušta i našu utakmicu, tako da tad sebe gledamo i šta smo radili, kako su nas branili, kako smo mi blokirali, da... Uglavnom u drugom delu sezone nije kao da, na primjer, sad pušta utakmicu od prošle godine ili tako nešto, to ne. A dobro, zato što vam ide dobro, zato što sve pobeđujete. Da ne da gože izgubite 2-3 zaredom, mislim da biste malo više sebe gledali. Pa da, može da se traži svaki put da se gleda video sa njim, da se sedne da se gleda video utakmice i onda... Aha. Dobro, ajde, hoćemo još jedan krug pitanja pa da pustimo onda Brankicu da se odmara. Da, Bog tebi, koliko je sad. Mene zanima, Branka, gdje se vidiš za jedno 4-5 godina, da. Koja je to liga koju bi volio da igraš, ogledaš li neku evropsku utakmicu, neku stranu ligu, šta je to što voliš da pogledaš kad je odbojka u pitanju? Pa sigurno da se vidim u inostranstvu za par godina i da mi je želja da igram u inostranstvu. I sad nemam stvarno neki određeni klub ili ligu. Smatram da na početku ne bih trebala da odem u neki veliki klub,
mislim, da treba da odem u neki klub, da ću da se razvijam dalje kao igrač i da ću dobiti šansu da igram. Tako da, to je neki cilj za par godina. Da se i dalje kalim kao igrač. Mislim da je jako bitno da mladi igrač ode u klub u kom će dobijati šansu da igra, da skuplja iskustvo. Tako da... Drugim rečima, da gradiš postepeno karijeru. Da. Rile, jeste vi htjeli isto ovo da pitate? Rile je htjela da pita. Ne, ja imam pitanje za kraj, a Rile, sad si Rile tu oteo pitanje. Tako ne, danas sam malo pogledao statistiku, sad ćete reći da sam lud, rumunskog prvenstva i muškog i ženskog. Verujte mi da sam se fascinirao da imamo 13 devojaka i to ozbiljnih igračica u rumunskoj ligi. U muškoj imamo manje, ali da je izuzetno kvalitetna rumunska liga i čini mi se da je ona taj neki naredni stepenik posle naše lige. I ta rumunska i možda ova nemačka u kojoj otišla Veronika, dakle tih nekih dve, tri lige su neki naredni stepenik, ali smatram da sutra kad Branka ode u inostranstvo, da li bila Rumunija, da mora da igra. Znači, to je najvažnije. Mislim, to je zašto pričam ovo i zašto spominjem rumunsku ligu. Dakle, ako već ide i ne ide u Italiju, ide u Rumuniju, mora da igra u Rumuniju. Eto, to je to. Jasno. Rile, reci. Ništa, ja ću samo da, mislim, ti si već odgovorila na ovo pitanje koje sam ja hteo da postavim, tako da ja ću samo reći, eto, vidimo se u sredu, ništa više. Vidimo se. Hoću na utakmicu obavezno. Stvarno je bio lep i opuštajući razgovor. Eto, kao što sam prokomentarisao isto kao što te vidimo na terenu, mislim da je tako bilo i sada u ovom podcastu, jedna lagana priča i sve to nekako s tobom izgleda lagano i fino i dopadljivo. I ništa, moje pitanje za kraj, pošto smo manje više prošli sve, gdje ćeš za novu godinu? Bit ću s kockom za novu godinu. Sad, još uvek nismo ništa kao našli i svaki dan pričamo moramo nešto zakažemo, tako da na kraju ćemo ostati, ja ne znam, u Pazovi, ali... I prvog treninga. Znači, moramo krenemo da organizujemo nešto, svaki dan kao sad ćemo i na kraju ništa. Nemojte samo da kažete da nemate ništa, bit će trening. Da. Ma, bit će slobodno za novu godinu, sigurno. Dobro. Jedno, dva dana. Super. Pozdravi nam devojke, pozdravi nam Jovu, puno sreće protiv Uba, bit će pravi derbi, uživat ćemo mi, a vama će biti malo teže na terenu. Da, sigurno. Hvala vam na pozivu, bilo mi je jako lepo. Hvala tebi, Brankice. I sve najbolje u nastavku prvenstva. Hvala. Ćao. Doviđenja.